Večito pitanje koje, kao što rekoh maločas, uglavnom dame postavljaju sebi, a verovatno i pripadnici jačeg pola samo ređe to izgovaraju naglas, šta je vrednije, voleti ili biti voljen? Upravo to je tema knjige koju držim u rukama, koju sam odabrala da vam ovako ovog četvrtka predstavim i toplo preporučim ove jeseni. Autorka je Nišlika, Dijana Đorđević, koja je gost ovog popodneva ovde kod nas u studiju. Dobar dan i dobrodošli. Hvala na pozivu. Jeste li dali odgovor na ovo pitanje? Šta je vrednije, voleti ili biti voljen? Mislim da se to pitanje provlači kroz celu knjigu i da nema tačnog odgovora. Nije svako svaki odgovor na pitanje da ili ne. Prosto svako će da donese neki svoj lični zaključak, jer i cela knjiga je, kroz različite događaje, je jedna velika dilema i jedno veliko preispitivanje. Ono što jeste tema kojom smo počeli da se bavimo onako malo konkretnije, da tako kažem, negde je to uvek bilo, ajde da ne kažem sramota, ali greh izgovoriti naglas. Da li je greh voleti? Pa, ako da li je prevara iz ljubavi zapravo greh? Ako je voleti greh, onda nemamo više o čemu da razgovaramo. Mislim, ako već se pozicioniramo na stav vere, prvi stav bi bio da je Bog ljubav. Sad, s druge strane, imaju onih 10 Božjih zapovesti veoma jednostavnim jezikom napisane, koju ja mislim da i polupismen čovjek i nepismen može da razume. S druge strane, za mene je ljubav nešto što je iznad svih stvari. Kad kažem ljubav, ne mislim samo na mušku-žensku ljubav, mislim i ljubav prema prijatelju, prema roditeljima, na kraju i prema čovečanstvu, prema prirodi. Ljubav kao takva, da. Tako, i prema umetnosti, apsolutno, to je pokretač ovog sveta. I upravo vi ste se bavili tom temom u ovoj knjizi, Iznad oblaka, ona će sutra ugledati, jel tako? Ja se nadam da će sutra stići, da, nadam se da će sutra stići u knjižare ili najkasnije početkom naredne nedelje, a može za sada online da se naruči kod izdavača. Dobro, izdavač je otvorena knjiga. Iz Beograda, tako je. Ovo je vaš drugi roman. Treća knjiga, da. Jeste. Jeste, počela sam slučajno da pišem, pa se ispostavilo da mi solidno ide, pa sam nastavila. I čitaoci kažu da vi to izuzetno dobro radite i izuzetno jasno svima da postavljate neka, kao što rekoh, pitanja koja su, možemo reći, i filozofska, ali dajete vrlo jasne odgovore čitaoci. Pa mislim da im prija. Mislim da im prija ne samo tematika, nego i način pisanja. Posebno što ja u mojim knjigama, nisu moji čitaoci samo iz Niša, ali radnja moje knjige uvek se dešava u Nišu. Vidjet ćete, i radnja ove knjige je u Nišu počinjena splavu Porto Novo, gde moja junakinja Anđa sedi, nervozno puši i čeka prijateljicu da dođe da ispriča nešto mnogo važno, izvukle po nevremenu, po kiši, po pljusku, da je sasluša i tako, mislim. Tako da i niške kafane su bačeni, i tvrđava i čegar, i prosto ovo je neki način omaž mom gradu. I to je jako lepo. Vi ste pisali zanimljiv roman u gradu za koji mnogi tvrde da je zanimljiv, ali pre svega je vaš. Tako je. Ja ga osjećam kao moj grad i ovde su moji prijatelji, roditelji. Ovo je moj grad. Tako je. Ima lepših, ali u mnoge gradove odlazim, ali u jedan se vraćam. Da. Ono što treba reći, vi ste spomenuli svoju glavnu junakinju Anđu. Nije samo Anđa, zapravo ima tu mnogo njih, ali Anđa je ta koja sebi postavlja pitanje da li je prevara iz ljubavi greh. Zapravo jedna priča koja je poznata, ja mislim, svima. Sigurnost, safe zona iz koje izađemo možda samo jednom nogom i onda se dešava mnogo toga. Anđa je u stvari žena koja ima na oko, onako kad gledamo tuđ život iz sopstvenih cipelica, nikad ga ne vidimo dobro, i ona ima jedan lep i sređen život, ima muža koji je hirurg, žive sasvim komotno za naše pojmove. S druge strane, jako je dobra osoba, čestita je, poštena. Knjiga obuhvata kraj 90-ih, on odlazi izbeglicama, pomaže dom za decu bez roditelja. Znači, jedna osoba sa zaista, tako da kažem, ljudskim osobinama. Međutim, s druge strane, melje je svakodnevica, a svi znamo kako ume svakodnevica da nas lupa. I onda je njena drugarica, ta Mica s kojom se našla, kaže da ima dobrog prijatelja, umetnika Đorđa, i da odlazi kod njega na časove kreativnog crtanja, malo eto da oboji svoj život i da izađe iz tog sivila, i tu počinje zaplet.
Tu počinje zaplet, mi nećemo reći kako se završava knjiga, ali u svakom slučaju ono što je recenziju za ovu knjigu, je li tako, pisao je naš niški književnik Bane Janković, kog mi ovom prilikom pozdravljamo, i ono što je on rekao jeste... Jer ako bi ljubav bila greh, niko više ne bi volao iznad oblaka. Treća knjiga, Dijane Đorđević, roman o ljubavnom trouglu u kojem nema greha. Dijana, vi inače, rekla sam malo čas, pišete knjige koje su pre svega bliske, štiva koje su pre svega bliska damama. Jel to smatrate da su žene češći konzumenti pisane reči ili je nešto drugo? Pa ja pišem možda o temama koje su meni bliske, a onda su negde bliske i ostalim ženama. S druge strane, zaista mislim da su žene u najvećem broju čitaoca. Ja i po mojim promocijama, koliko primetim, 90% žena dođe i 10% muškaraca. Mislim generalno... Koji dođu sa ženama. Da, koji dođu sa ženama. Tako da mislim da žene generalno više čitaju. Ova knjiga sad je ta jedna lepa životna priča, interesantna, slojevita, sa puno ličnog preispitivanja i borbe između dobrog i lošeg. Na kraju sve knjige se bave životom, ljubavlju i smrću. To su te neke večite teme koje se bave književnošću. I za mene umetnost pisanja, ako mogu da smatram da je književnost umetnost pisanja fikcije, upravo u načinu na koji pisac predstavi bilo koju temu. Za prethodnu knjigu, na primjer, sam se bavila jednom ozbiljnijom i zaista ozbiljnom temama, to je bilo mentalno nasilje koje je jako često... Da, tada ste bili moji gosti. Da, fizičko nasilje je karakteristično za, najčešće za muškarca, a mentalno ne. Tako da je to meni bila interesantna tema i dosta sam čitala o tom i dosta sam izučavala. Ja ne umem brzo da napišem knjigu. Koliko ste dugo pisali? Pa 2 godine. Što znači da je detaljno? Da, imala sam tu priču u glavi dugo, ali nisam imala vremena da je napišem, ali evo ova izolacija i sve što se desilo imao je neku dobru stranu, bar za mene, tako da sam taj neki tekst koji sam imala detaljno sredila, veoma sam zadovoljna kako je na kraju izašla. Knjiga je ispala, je li tako? Kažete, ili sutra ili naredne nedelje, početkom naredne nedelje, knjiga će se naći u knjižarama i u našem gradu. Da li planirate možda neku promociju? Čini mi se da nas ova epidemiološka situacija u svemu sprečava, pa i u takvim načinima druži. Pa ja planiram 2 promocije da uradim iz razloga što, bar ranije za prethodne moje knjige, moje promocije su bile zaista lepo posećene i bilo je puno ljudi, ljudi su čak i stajali na obe moje promocije, sva mesta su bila zauzeta. Sad sam razmišljala, pošto nam je ograničavajući faktor 30-oro sa nama. Bar do danas bilo tako. Pa sad, ako se nešto ne promeni, nadam se da... Neće do sledeće srede da se promeni, jer za sledeću sredu je zakazana promocija u regionalnom centru u velikoj sali. A najverovatnije će u toku novembra, ako se nešto opet ne promeni, da bude i promocija u Niškom kulturnom centru. Da bi podelila nekako publiku, ljude, da opet svi dođu, a da se niko ne osjeća ugrožen. Eto, pronašli ste način da ispoštujete i zakon i svoju publiku. Rekli ste da se knjiga može kupiti online putem interneta, je li tako? Jeste, ona je sad, ja mislim, na nekom popustu za tu online kupovinu, a sad da li će biti na popustu kad dođu knjižare, zato što je sad ovaj sajamski popust, ne znam, ali to je otprilike to, može svakako online da se naruči, mislim da brzo stiže, bar ovi ljudi koji su poručili kažu da im je već sutra stigla knjiga. I da li imate tu neku povratnu informaciju od onih koji su je već poručili i počeli da čitaju? Pa imam, da. I šta kažu? Pa da drži pažnju, da kad je uzmu ruke ne mogu da je ostave, da ima mnogo lepih misli, da je priča živa, interesantna, da su na nekoliko mesta pustili suzu, da su ozbiljno porazmislili o mnogim životnim situacijama. Meni je u stvari dobra knjiga ona koja tera na razmišljanje. Gde uopšte nije, ja i ne želim nikakav zaključak da nametnem kroz ovu knjigu. Ja želim da pustim čitaoca da sam zaključi šta je i kako i da li je, mislim, neka je činjenica da kroz život sve platimo. Ranije ili kasnije. Da li na Drini ili na Mostu ili na Ćupri. Koja je ta cena, da li smo spremni da uđemo u priču, da platimo na kraju ceh i sve ostalo, to svako za sebe mora da vidi i da odluči. Ne namećem apsolutno nikom ništa, prosto vodim čitaoca kroz priču. A svako će sam da izvuče zaključak šta je
šta je zapravo put kojim treba ići. Malo čas sam rekla, kada sam tražila knjigu koju bih preporučila ovako u ovim jesenjim mesecima, kada slabije se krećem iz mnogo razloga, prvo hladnije, drugo epidemiološka slika, kakva jeste situacija, zatim ograničavanje tog nekog druženja u većim društvima, valja imati nešto kvalitetno pored sebe da se čita. Rekla sam da sam tražila autora koji zapravo kvalitetno piše, koji pismeno piše i koji piše o temama koje se tiču svih nas. Ovih dana, zapravo poslednjih godina, se na tržištu mogu naći mnoga dela koja, nazvaću ih delima, jer to jesu nečija dela, mnoga dela koje imaju kao temu te neke životne teme. Ovo čini mi se da nije takva knjiga, da je malo drugačija i ja definitivno znam po vašim prethodnim knjigama da pismeno jeste napisana. Kako komentarišete to? Skoro sam negde pročitala, kaže, kada vidim ko se piše knjige, dođem i da odmah napišem sabrana dela. Kako komentarišete te neke spisatelje i spisateljice modernog doba? Ja mislim da je ovo književno nebo veliko za sve. I na kraju nama, piscima, su sudije čitaoci. I tu nema šta, mislim, ako neko ko piše malo primitivnije, a ima svoju publiku, on je to možda ciljno uradio, možda je, čak znam da su neke spisateljice radili istraživanje tržišta, da vide šta je ono što se traži. Šta se traži. Ja nisam iz te priče iz razloga što sam po profesiji diplomirani inženjer elektrotehnike, radim u struci i pišem iz čiste ljubavi prema književnosti uopšte. Jako mi je drago kad čujem komentare, draga mi je ta povratna informacija od čitaoca, jako lepo se osjećam na mojim promocijama i na tuđim, ja inače pratim književni svet. Ali mi nije to primarni cilj i ne gledam na taj način i ne držim se grčevito za to. To mi je neki ventil. To je ljubav. To je za mene ventil od svakodnevice, eto. Svi tražimo neki ventil u stvari. Svakako. Znači, knjige čuli ste, kada će biti u knjižarama, promocija sledeće srede, je li tako? Tako i nadam se od ponedeljka, ako ne od sutra, najkasnije od ponedeljka da stiže u knjižare, u Vulkan i Laguna knjižare u Nišu. Prethodna knjiga se odlično prodavala, nadam se da će ova ići sličnim putem. Da, da će ići sličnim putem i da će imati dobre komentare. Ja se iskreno nadam, svakako sam spremna da saslušam i pohvalu i konstruktivnu kritiku, jer mislim da ona ima svoj kvalitet i svoju vrednost. Hvala vam puno, Dijana, što ste bili moja gošća ovog popodneva. Zapamtite naslov Iznad oblaka. Šta je zapravo taj osjećaj? Da li vam je poznat taj osjećaj Iznad oblaka? Jeste li ikada bili i kako ste reagovali? Hoćete li se pronaći u cipelama glavne junakinje? O tome ćete vi sami odlučiti. A ono o čemu govorimo u narednim minutima, negde na početku sam rekla da nam je ova situacija sa virusom COVID-19 oduzela mnogo toga, pa i momente posvećene kulturi, a bilo ih je, nije da nije, pogotovo u našem gradu gde ima dosta kulturnih dešavanja. Jedan od njih je i festival Teatar na raskršću. Ove godine trebalo je da bude drugi i upravo je trebalo da bude održan marta meseca kada je epidemija, odnosno pandemija, i krenula. Naredne godine on će biti održan od 6. do 13. septembra, saopštili su iz Niškog teatra. I sada ulazimo u onaj deo emisije koji je posvećen vašem zdravlju prvenstveno. Moj gost, profesor dr. Zoran Perišić, četvrtak i negde uobičajeno vreme kada profesor Perišić dolazi. Dobar dan, dobrodošli. Dobar dan, Marija. I hvala što ste došli. 510-666 i 510-777 su naši telefoni. Od ovog momenta su otvoreni za vas i vaše pitanja. Profesore, kako ste, prvo da vas pitam? U današnje vreme kada imamo ovakvu epidemiološku sliku, prvo pitanje svakom je kako ste, jeste li dobro, zdravi? Ja dobro, zdravi, hvala što i vama uvek želimo čuti, tako kažu Srbi. I radim, tako da kad radim ja sam jako dobro. Dobro. Ono što sam ja negde planirala da danas govorim umeđu vremenu dok se neko ne javi od naših gledalaca jeste negde vrlo često možemo čuti urođena bolest, priču o raznim urođenim bolestima i uglavnom negde su tu prednjačile urođene bolesti srca. Kakva je situacija iz ugla lekara?
što se meni čini kao nekom ko to posmatra ne sa stanovišta medicine. Ima, Marija, puno istine u tome i plod, dete, beba se može roditi sa urođenom srčanom manom. Neki od tih urođenih mana su inkompatibilne sa životom i beba se ne može ni roditi živa. Trudnoća neće biti izneta do kraja. A kada se to primeti? To se u organogenezi, u prva tri meseca, se javi nešto što poremeti razvoj srca. Obično je to u pitanju. Tako da srce umjesto običajne četiri šupljine, dve pretkomore, dve komore, može da ima tri šupljine. Može se javiti transpozicija velikih krvnih sudova da aorta ne izlazi iz leve komore nego iz desne, pulmonalka ne iz desne nego iz leve, aorta može da jaše iznad septuma, pregrade između komora. Negde 6% dece se rodi sa urođenom srčanom manom. Na svu sreću, najveći broj njih je bezazlenog toka i samo se mali broj, 2-3%, manifestuje u kasnijem životnom dobu. Prvo, recimo, jedna velika zabluda i strah u stvari roditelja, novopečenih roditelja, kad kažu za dete novorođenče da ima šum na srcu. Da, sva deca kad se rode imaju šum na srcu, to je fiziološki šum koji potiče od vraćanja krvi iz leve pretkomore u levu komoru. Taj otvor je normalno u intrauterinom životu, u stomaku majčinom. Taj otvor je otvoren da bi, pošto beba ne diše, da bi krv preko pupčane vrpce majke mogla da donosi hranljive materije za bebu i da, zaobilazeći pluća, snabdeva sva ostala tkiva. U prvoj godini života ta fosa ovalis, ona se zatvori. Drugi kanal koji postoji između arterije pulmonalis i aorte, ductus botali, arteriosus botali, on se zatvara takođe, obliteriše. I ti šumovi fiziološki, normalni, očekivani, običajni nestaju. Tako da roditelji ne trebaju toga da se plaše. U jednom malom broju slučajeva te mane ostanu u kasnijoj životnoj dobi i od tih urođenih srčanih mana to su najčešće. Znači fosa ovalis je ovalinta, defekt među pretkomorske pregrade je najčešći i on je i klinički najblaži. Tako da sve ostale mane koje se javljaju, inače mane se dele na levo-desne i desno-leve sa cijenozom. Jeste cijenozi, kada dete još u detinjstvu počne da modri po srčane mane, to je znak da dominiraju pritisci u desnom srcu i onda smo kao lekari prinuđeni nešto da preduzmemo. To prate dečiji kardiolozi, je li tako, vaše kolege pedijatrijski kardiolozi? Apsolutno, to prate dečiji kardiolozi. Srbija ima tu sreću da ima jednu izuzetnu ustanovu, dečiju bolnicu u Tiršovoj, u kojoj se te mane i operišu i rešavaju. Tako da, što se tiče urođenih srčanih mana, kod dece zaista se može maltene sve uraditi. Osim toga, srpsko zdravstvo sarađuje sa kućama u kojima se radi i neka ekskluzivnija medicina, kada je u pitanju srce, naravno, ja samo o tome pričam. Tako da, znam za dosta dece koje su vrhunski evropski i svetski stručnjaci operisali u Srbiji. U Nišu nemamo, je li tako, operacije tog tipa? Ne, u Nišu nema dečijeg kardiohirurga i veličini države kao što je Srbija, mislim da takva vrsta doktora i ne treba da više od jednog centra u Srbiji, a to je Beograd, klinički centar Srbije, da ima više od jednog takvog centra. Postoje referentni centri svuda u svetu za ređe stvari. To su ipak retke, ređe bolesti, ređe operacije i previše bi trebalo uložiti u doktora, u opremu, a sigurno da bi godišnji broj pacijenata bio jednocifren. Tako da i za državu, i za doktora, i za pojedinci, i za roditelja na kraju krajeva je bolje da idu u kuću koja ima veće iskustvo u radu, u zbrinjavanju takvih pacijenata. Ali mi imamo, je li tako, kardiologe, dečje kardiologe koji prate dete od rođenja, je li tako, sa sumnjom na neko od bolesti? Naravno, Niš ima dobre, klinički centar u Nišu ima dobre dečje kardiologe koji prate razvoj deca od njihovog rođenja, mogu roditeljima uvijek skrenuti pažnju na to koliko postoji neki problem i taj problem rešavati ili sami u sradnji. Osim tih bolesti, evo ćemo reći, moj veliki prijatelj u penziji je sada profesor Petar Stojanov, je radio pacemakere kod dece. To je toliko specifična grana, ja to nikada u životu nisam hteo da prihvatim, da radim. Jednom sam stavio privremeni pacemaker devojčici od 12 godina i
meni je to bilo strahovito traumatično. Profesor Stojanov je ugradio pacemaker detetu starom 30 sati u drugom danu života, jer se dete može roditi sa urođenim blokom, disocijacijom u radu, sprovođenje impulsa između predkomora i komora. Te impulsi se ne sprovode i srce radi jako sporo. Srce inače kod dece radi brzo. I kad bebi izmerite puls koji je 130-140, ne plašite se, to je normalno. A do kada je to normalno? Pa kako godine idu, tako pada, tako da bi negde u pubertetu ta frekvenca trebala polako da počne da pada ispod 100, ispod 90 i kod dece ta frekvenca kasnije, što su u adolescenata, već ta frekvenca se izjednačava sa dozom kod odraslih ljudi. Tako da, kažem, nekada bolest može napasti jako malo dete i sad tu je potpuno drugačija priča za razliku od odraslih ljudi. Kad stavimo pacemaker, mi imamo definitivnu konačnu sliku jednog srca koje više neće da raste, ali deca rastu, bebe rastu, srca rastu i onda je tu totalno specifična tehnika stavljanja elektrode gde se pravi krivina očekujući koliko će srce da se izduži i da poraste. Kad dođe neko vreme kada hirurg vidi da je elektroda nategnuta, onda se otvori, daju se novi luft unutar srca, baš onako jedna ozbiljna medicina. I kako je moj profesor Stojanov govorio, on je imao najviše pacemaker godina praćenja follow-upa kod dece, preko 300 pacemaker godina i jedno ogromno, ogromno i životno i radno iskustvo. Druge mane koje mi viđemo kod odraslih ljudi, najčešće kod mlađe populacije, tiču se bolesti srčanog mišića, takozvane kardiomiopatije. Čak i, pazite, te bolesti su vrlo često genetski, pacijenti su genetski predisponirani. Što znači da neko od roditelja? Ja sam imao kao u svojoj praksi primer tri generacije koje su imale hipertrofičnu kardiomiopatiju. Ajmo da pojasnimo kako to. Naravno, kao i uvek. To je bolest u kojoj srčani mišić, pogotovo mišić leve komore, enormno zadebljava. On bi normalno trebao da bude do 11 mm debeo. Ovde može, jedan moj pacijent imao 35 mm, poput vretena, ovako. To, naravno, nije zdravo srce. Nekad, volio sam da slušam priče o sportsko, veliko srce, zdravo srce. Ne, veliko srce nije zdravo srce. Veliko srce je bolesno srce. Hipertrofično srce je bolesno srce. I to je srce koje generiše neke opasne, mi kažemo, maligne poremećaje ritma, koji se mogu završiti fatalno. I ti su pacijenti već od svojih najmlađih godina, a mi imamo takve pacijente i koji su u pubertetu još uvek, zaslužuju defibrilator. To je onaj aparat koji može da uradi elektrošok unutar srca i da prevenira naprasnu srčanu smrt, jer mi znamo da se kod te populacije iznenadna, naprasna srčana smrt javlja u 3% slučajeva godišnje. 3% znači troje od stotinu ljudi će umreti bez ikakvog predznaka ili simptoma bolesti. To je ogroman procenat. Da, koliko je to veliki postotak? Koliko je? Koliko je veliki procenat? Pa evo, ja vam dajem kao ilustraciju na stotinu potpuno zdravih ljudi koji se neće ni lečiti, ni kontrolisati, ni gledati. Troje će izgubiti glavu zbog bolesti za koju nisu ni znali da postoji. Kako se bolesti te detektuju? Već je najobičniji ultrazvuk i EKG su dovoljni da mnogo, mnogo tih bolesti otkriju. Ali mali pacijenti imaju simptome, veliki pacijenti također imaju simptome i nikada ne tražite poreklo svojih simptoma na internetu ili u nekom drugom, zato služe lekari. Mislim da i Niš i Srbija imaju dobro, jako kvalitetno zdravstvo, naravno može biti i bolje, ali zaista mislim da imaju kome da se obrate i kada imaju problem medicinske od hitne pomoći preko doma zdravlja, pa do tercijarne medicine, mislim da su građani Niša i regiona dobro zbrinuti. E sada kada ste rekli naravno da ne treba tražiti odgovor i samo lečiti se na internetu, negde valjda smo postali svesni toga, nadam se da jesmo, da za tako ozbiljne stvari nećemo konsultovati Google ordinaciju, već specijalistu. Ja očekujem da nam se uskoro neko javi, da nam postavi... Ja ne očekujem tako da možemo slobodno da nastavimo razgovor i ide vam dobro. Verujem da će se neko uskoro javiti, reći će mi iz režije, ali ono što mene zanima, kako vi komentarišete, u više navrata sam vas to pitala zapravo, koliko je važno da posetimo kardiologa
i onda kada nemamo apsolutno nikakav problem zdravstveni, nikakve simptome. Jer u velikom broju slučajeva, bar se tako može čuti, pacijent, osoba koja nije imala nikakve prethodne simptome, došla je kod vas sa, ne daj Bože, akutnim infarktom. A nije znala da ima. Nažalost, jeste tako i u 30% pacijenata infarkt je maltene prvi simptom bolesti. A od tih infarkta koji se tako manifestuju, isto jedan solidan procenat, da ne plašim više vaše gledalce. Ali to je realnost, nije strah. Završi fatalno. Tako da, država misli i na to. I kad vidite poziv za sistematski pregled, kad dobijete poziv za sistematski pregled zbog snimanja dojke, zbog materice, zbog uzimanja krvne slike, zbog uzimanja lipidnog statusa, odazovite se. Ti pregledi imaju, država je radila do skoro preventivne preglede, ako se sećate. Preventivne, da, ali za te pozive nisam čula da stižu. Da, da, dobiju, postoje sistematski pregledi i načelno ću odgovoriti na vaše pitanje. Mislim da svakome preko 40. godine pripada jedan takav pregled godišnje. Znači, vas će za nekih 7-8 godina taj pregled, za desetak, doći će vreme za taj 40-godišnji. Pre desetak, je li tako? I to znači, uradite krvnu sliku. Uradite krvnu sliku, leukocite, eritrocite, trombocite. I to je ono što može da ukaže. Uradite lipidni status, uradite rest metabolita azota, da vidite bubrežnu funkciju. Uradite EKG. To je zaista svaka ordinacija to može da uradi. EKG već je taj koji može da bude dovoljno signifikantan da pokaže ukoliko postoji hipertrofija, uvećanje srčanih zidova, ukoliko postoji ožiljak, da indikuje dalji neki pregled, pre svega ultrazvuk, a onda se može kretati u toj dijagnostici dalje. Imamo nekog na telefonskoj liniji, znači vaše očekivanje nije bilo ispravno. Halo, dobar dan. Halo. Dobar dan. Dobar dan, izvolite u programu. Ja bih da pozdravim vas i gospodina Perišića. Hvala. Ja sam imao dva infarkta i posle toga mi je ugrađen pacemaker ICD. Dobro. Trebao sam na kontrolu da idem pre jedno dva meseca, ali su mi rekli da sam visokorizičan, zbog korona su me otkazali. E sad, samo mi interesuje kada mogu ponovo da se javim na kontrolu pacemakera. Hvala. A ovako nemam nikakve probleme. Hvala. Ta determinanta visokorizičan koju ste dobili se odnosi na vaš rizik da budete u sredini u kojoj može biti drugih bolesnika, svi se sada plašimo od korone. Vi ste zato visokorizični. Pacemaker, odnosno ICD, on ima defibrilator, se može iskontrolisati utorkom od 2, sredom i četvrtkom od 8 u novom kliničkom centru. Dođite sa plavim uputom, sa maskom naravno, ako se slabije krećete, povedite pratioca. Na ulazu na nultom nivou, na ulazu od vojne bolnice, tu se vrši selekcija pacijenta i vi ćete tu odmah blizu ulaza se vrše elektronske kontrole. Za sada tu u dogledno vreme ćemo promeniti prostor, tu ćete obaviti kontrolu. Ne trebate da zakazujete, pošto dugo niste bili, do koji god doktor da bude, u tom trenutku, na tom radnom mestu, primit će vas. E sada kada ste ovo rekli, kažete da se kontrole obavljaju sada. Čovek kaže da mu je rečeno da je visoko rizičan, odnosno da postoji povećana opasnost, ne daj Bože da se razboli. Da li je dovoljna ta maska za sve vaše pacijente kada dođu na kontrolu? To je standard koji država zahteva, to je standard koji krizni štab zahteva, to je standard koji mi iz medicine zahtevamo. I to je u najvećem broju slučajeva dovoljna zaštita. I za onoga ko ima, i za onoga ko bi mogao da dobije virus. Za onoga ko nosi virus, zaštita za sve druge. Za onoga ko nema virus, zaštita da ga inhalatornim putem, kako se najčešće prenosi, da ga na taj način ne može dobiti. Prema tome, maska jeste zaštita i sve one fusnotice u ekranima, budi odgovoran, ostani kod kuće i tako dalje, verujte mi da imaju duboko stručno i medicinsko opravdanje. Ne možemo pobeći od brojki koje su nas okruživale nekoliko meseci. Pa evo, juče smo imali rekordan broj 500 dana. Jeste, da se podsjetimo da je juli pre ovog jučerašnjeg, da je 25. juli bio rekordan i to je otprilike vreme, 2-3 meseca, kada je gospodinu, vašem gledalcu, rečeno da je visoko rizičan. Tada smo zaista radili sa
našim pacijentima da ne moraju baš taj mesec da dođu, da dođu mesec dana kasnije. To vas pitam upravo zbog toga. Kada se stabilizuje, kada se malo popravi situacija, tako je i bilo. Situacija je u prošle dva meseca bila bolja nego u ona dva meseca pre toga, nego u julu i avgustu. Zaista je tako i bilo. I naši pacijenti jesu starije populacije, ali evo za sve ove pacijente koji imaju pacemaker, nemojte se plašiti da će pacemaker prestati da radi ukoliko ste bili na kontroli pre godinu dana. Pacemaker ne može da otkaže tako, pacemaker nikada ne otkazuje tako. Morao bi da se desi neki mehanički kvar, lom elektrode, što bi uvek moralo da prethodi, čemu bi uvek moralo da prethodi povreda grudnog koša ili neki ozbiljan udarac u grudni koš. Ljudi sa tim vrlo retko dolaze zbog toga. I ukoliko i niste bili godinu dana, nemojte se plašiti, do 16-18 meseci bez ikakvih problema možete odložiti elektronsku kontrolu pacemakera, aparata koji imate. Što znači ovom čoveku nije nužda sada kada imamo ovakvu situaciju? Nije nužda, znači kad god želi, on može da dođe ova tri dana, utorak, sreda i četvrtak, vrlo verovatno da ćemo od nove godine otvoriti još jedan dan i četvrti, jer mi godišnje radimo između 550 i 600 novih aparata, ugrađujemo, tako da stiže sve veći broj pacijenata na zamenu prethodno ugrađenog aparata, tako da će se te brojke povećavati i mi ćemo realno imati potrebu, a po novom uputstvu koje smo dobili od Ministarstva zdravlja, koje zaista brine za ovaj deo Srbije puno, svi pacijenti pripadajućeg regiona moraće da dođu u Niš. Znači, Pirot, bez obzira ako vam je doktor pacijentu iz Pirota ugradio, ako vam je doktor iz Beograda ugradio aparat, u Pirotu se to ne radi, isto važi za Leskovac, za Vranje, moraće da dođu u Niš, ne mogu da preskoče Niš i da idu u Beograd. Ne, ja sam mislila, kontrola je moguća naravno kod kardiologa u Pirotu, kontrola pacemakera, o tome govorim samo. A kontrola pacemakera u Niš. Kontrola pacemakera je ne samo moguća, nego i obavezna. Dok se neko ne javi, a ja verujem da će se bar još jedan gledalac javiti za ovih 5 minuta, malo čas ste spomenuli sportsko srce i vrlo često se može čuti taj termin gde neko kaže ja imam jako nizak puls i kažu da je to sportsko srce. Neko drugi kaže ja imam jako visok puls pa kažu da je to sportsko srce. Šta zapravo znači to sportsko srce? I koliko je to zdravo? Pa šta ko misli kad kaže sportsko srce, ja ne mogu znati, ali evo reći vam par stvari. Šta misle lekari kad to kaže? Neko kaže, puls mi je spor. Da, to nije pitanje sportskog srca, nego pitanje utreniranosti. Dobar, utreniran fudbaler pretrči 3 kruga po atletskoj stazi, pređe 1,2 km i njemu puls nakon 30 sekundi je 60 u minuti. Marija pređe 10 koraka, njoj je puls 138, recimo. To ste vi rekli. To ste vi rekli. To je pitanje utreniranosti. Kad se kaže sportsko srce, podrazumeva se da zbog ekstremnih fizičkih napora, govorimo o vrhunskom sportu, ne govorimo o rekreativcima, ne govorimo o rekreativnom vožnju bicikla, odlaženju teretane i tako dalje. Govorimo o nekim vrstama vrhunskih sportista, čak nek svi, koji izlažu svoje srce ogromnim naporima i dizanja težine i pretrčavanja, preplivavanja ogromnih distanci, gde je srčani mišić pumpajući stalno, umjesto uobičajenih 5 litara, 20-25 litara krvi, srčani mišić, kao i svaki mišić koji radi protiv povećanog otpora, će se uvećati. Uvećan, zadebljao srčani mišić nije zdrav mišić. Ako govorimo o takvom sportskom srcu, to nije zdravo srce. Hvala puno na pojašnjenju, a mi imamo nekog na telefonskoj liniji. Halo, dobar dan, dobroveče. Dobroveče. Izvolite, u programu ste. Pozdrav vama i doktoru. Hvala. Javim se oko ime Zaječara. Izvolite, šta ima novu u Zaječaru? Nema korona, to da znam. To je dobro. Hvala Bogu. Izvolite. 2008. godine, 2006. zapravo imao sam infarkt miokarda. Dobro. 2008. sam odlučio na preporuku moje doktorke da idem da radim, da mi urade koronarografiju na Dedinju. Urađeno je i za 10 dana su mi rekli da moram pod hitnim ove da mi ugrade stentove. Bio sam i 2008. godine su mi ugradili stentove 53 milimetara. Međutim,
ja sam se dobro osjećao, ali pre dve godine test opterećenja. Nešto je bio između kao pozitivan i negativan. I doktorka je odlučila da mi radi koronarografiju u Zaječaru. Rečeno mi je da 90% stentovi zapušeni, 90% neke dve arterije, ne znam da vam objasnim to, i pod hitnim da se javim u Beograd za konzilijum za ugradnju ovih bajpasa. Međutim, ja sam to odbio. I šta je vaše pitanje? I sada moje pitanje bi bilo, kako to ako je 90% bilo, ja radim, obrađujem vinograd, radim sve poslove, mislim, na selu, što i osjećam se, doktore, dobro. Terapiju redovno uzimam, retko kada upotrebim nitrolingual, retko, kad su ove promjene, magle, ali još uvek nisam upotrebljavao. Hvala vam puno što ste se javili. Profesore, da li možemo da damo odgovor? Izvinite što sam vas prekinula, ali imamo još par sekundi da vam odgovorimo. Evo, pokušat ću da što brže odgovorim vašem gledalcu. Ako je njemu pre dve godine rečeno da ima promene u stentovima suženja, kao da ima i neka nova suženja koja idu do 90% i da mu je predloženo da odnese na konzilijum, taj koronarogram od pre dve godine već je zastareo i njemu treba nova koronarografija. Kraj. To što on nema tegobe, nažalost, ne znači da nema bolest. Najveći broj pacijenta ima tegobe i suženje arterije od 90% apsolutno može i očekivano je da izazove tegobe, ali mnogi ljudi dođu u situaciju da im se arterija zatvara i da tek kad se potpuno zatvori, da tek tada imaju tegobe. Tako da tegobe nisu uvek prisutne. Nekada se miokard i prekondicionira, tako da ishemija, nedostatak hranjivih materija koji stalno trpi, dovede do toga da se na neki način navikne na to stanje, nema prevelike zahteve srce, pa se i ne desi taj veliki, snažan bol kakav se može i kakav ljudi obično očekuju. Moj savjet za vas je, vi morate da uradite novu koronarografiju. Da li ćete u Zaječaru ili ćete kod nas, ono najmanje što možda se uradi je da se taj vaš film, disk sa filmom, pogleda ponovo u Zaječaru ili ovde u Nišu kod mene. To je najmanje što možemo da uradimo, ali vi u svakom slučaju morate na novu koronarografiju, a nalaz na njoj će opredeliti kakva je nova vrsta terapije za vas. Mi možemo rešiti i promene u stentovima i nove, ali, kažem, nalaz na filmu je ključ. Ne možemo sve da rešimo i ne možemo sve da popravimo što se desi na krvnim sudovima. Dobar deo možemo, ali ne sve. Nova koronarografija, onda odluka. Ukoliko se to ne uradi, posledice mogu biti kobne? Posledice kod pacijenta koji je već pre dve godine imao 90% suženje na arterijama, naravno da mogu biti fatalne i moj iskreni medicinski i ljudski savjet je uradite i zakažite tu koronarografiju što pre. Mi to u Nišu radimo i zakazujemo, a koliko znam ja i doktor Vlada Mitov u Zaječaru s jednom dobrom ekipom također to radi. Da, sećam se kad ste govorili o kolegi iz Zaječara i kako ste izrazili ponos na ono što ste tamo učinili. Jeste jedan od mojih učenika i taj centar je na neki način sa velikim pečatom Niša i mojim lično, tako da je to. Ostavljamo trag po Srbiji. Hvala vam puno što ste bili moj gost ovog popodneva. Hvala i vama, poštovani gledalci, što ste nam još jedno popodne učinili zadovoljstvo, ukazali poverenje i pustili nas u svoje domove. U ovom momentu temperatura u Nišu i dalje 20 stepeni. Meteorolozi kažu sutra ujutru na jugu i jugoistoku Srbije lokalno se očekuje slab mraz. Jutarnja temperatura minus 1 do 10, a najviša od 20 do 25 stepeni. Vidimo se sutra. Do tada budite mi živi, zdravi, dobro raspoloženi i vodite računa o sebi i ljudima oko sebe.